zaprima. Sve su privremene, a ona je stalna. Druge se samo zovu bezdanice, a svakoj su pronašli do dno. Da ništa drugo nisu izmislili, bilo bi dosta. A kako su krenuli i da su bez dna, svako bi namirili. I nije se znalo gde je koja. Kosovu, Jadovnu, Jadovnu na Kosovu. Kragujka je zakrilila Jastrebarskog Gavranka. Izvodila jejine Gračanice, izletala iz Golubinke. Ptići iz Rogatice, Sjenica, iz Čačene. Ko je bačio u jednu, dospoje u svaku i sve ih je držao na okupu. Mladen je u Zvekani, Mitar u Gradini, Petar u Beljskoj Bari, a Milena u Drini. Nevesta u Kujavi, a Svatovi u Savi. Đorđe u Jadovi, a Lazar u Janči. Oči mu u Sudikovi, utroba u Drinjači. To nije Lazar prvi, nego drugi. Petar je ko zna koji. Sada se samo nanovo rodio da još jednom postrada i dokaže da postoji. U skakušu se samo skakalo u Dragovoljačku, padalo dragovoljno, zamlačevo i batine se znalo. Ko je bačen sada, bacan je i ranije, puneći svaki škrip od Bojke do Bežanije. To nisu imena, nego predskazanja koja su nas u jame uvlačila i sve je bilo da se obistini ono što je unapred označilo. Ime je prorok koji je sve znao, ono je od jama sve je i kazivao, ono je od zemlje nije se odazvao. Da svak zna šta ga čeka, a ne sazna gde živi. Ko ima reč Jadovno, nije mu rečeno malo. Ko zna za prokletije, nije da nije znao. Putnik, princip i jednak, ceo narod se zvao. I onaj trojmeni u to trojstvo je stao. Braćo i sestre, u ratu su pobijeni živi na pravdi Boga, a u miru smo mi pobili mrtve. I taj greh u miru nije manji od onog počinjenog u ratu. Zemlja ne može da se smiri dok se te kosti ne izvade i pokažu suncu na videlo. Mrtvi umeju da uzvrate, ali umeju i da se naljute. Za sve što smo doživjeli, ovaj greh bi bio dovoljan. Optužuju nas da smo genocidni narod. Iako to govore zbog genocida koje smo učinili nad svojim pokojnjima, imali su razloga da to kažu. Udruženje Jadovno koje je snimili ovaj film koji ćemo gledati, započinje da održuje taj veliki dug. Dok je bio episkop Raško-Prizrenski, naš patrijar Pavle, izdao je knjigu Kosova. I za tu knjigu je prvi put napravljena jedna mapa u kojoj su upisane sve naše svetinje, manastiri, crkvišta, grobišta, svetilišta. Iz te mape se videlo da je samo
nebo osvestano onako kako je kosovska zemlja onebesana srpskim svetinjama. Tako istu mapu bi morali napraviti i upisati na nju sva ova stratišta koja se od Alpa do Veđirovog mosta nalaze širom naše zemlje u zabetoniranim jamama, u neoznačenim stratištima. Ta bi mapa više govorila o našoj sudbini od jedne druge reči. Ovo je početak da se takva mapa napravi, jer ta sveta geografija našeg naroda više bi rekla o našoj sudbini od svega drugoga što govorimo. Meni je čast da kažem ovih nekoliko reči na početku filma koji ćemo gledati.